Zoomiraj. 0,5. Polako, ne diraj, polako. Da. Čekaj, repu malo stavi, porazum. Zdravo, zdravo. Čekaj. Manji. Evo ti pola, pa pola. Pazi, možda ovaj... Dosta mi je, dosta. Manje, neću svinsku, ne. Ja ne svinsku. Da će da ide. Na što bi mu dao garanciju u rezi niža? Oči gledali, oči plakali. A čekaj, jesi bio pozvan na prošlu žurku kad je stigao motor? Jesi bio? Tako je, ljubite vas, da Jesi jagnje. te zvao bata? Tako je. Jer bio jagnje? Da ne laže kon. Ljubiša ti kaže, dolazim za 10-15 minuta, njega nema 18 sati. Što se tiče kocke i ruleta i knjiga i slot mašina i aparata i igara na sreću i tombole i svih tih... Što se tiče kladionice. Svega što se tiče kladionice generalno i igara na sreću. On ti je kralj podzemlja. Pa bre, vi ono veče, vi se veselite u najveće, vama peva muzika. A mafija radi. Ideš pa se vratiš i tako uvek. I da pečem kobasice na planinu. I Bog da te čuva, ljudi. Da. Nemoj se mešamo sa ciganima dole, nema smisla. I pozdrav drugari, danas pripremam sat za moje drugare i noštilj da častim za onaj X-Max malo pre, videli ste o čemu se radi. Juneći pauflek i butka svinska, ulje preko, vegeta, soli, lovornov list, naravno svi začini su tu. Nabaci se malo ovako odozgore, okvirno, malo haleve paprike. Nemam konkretno mernke koliko šta bacam, tu je i biber. Od svega pomalo, pa opet još malo ulja i opet malo kasnije još soli, malo vode, svi se ti začini tu umuljaju ovako, izmešaju. Kasnije se ovo malo utaba da stoji malo 10-15 minuta. Još malo se posoli, naravno. Posle pičim povrće, krompir, šargarepa, luk, ova crveni ovaj luk, ide paškanat, peršun, sve to ide zajedno u ovaj gusarni sač. Petromax, što sam kupio kod Švabe kad sam bio u Austriju, perfektna prava. Sve se to tu napakuje, baci se malo svinjske masti odozgornje i sipa se malo vode, vina unutra i to se krčka 4-5 sati. Eto, dragi, to je to. Uživajte. Aj, živjeli, Nebojša. Jesi bio pozvan na prošlu žurku kad je stigao motor? Jesi bio? Tako je, ljubite vas, da Jesi jagnje. te zvao bata? Tako je. Jer bio jagnje? Jeste. Pa sad nismo imali pare za jagnje, ali može teletina. Može, ljubite vas. To ti kažem. Živjeli čale. Živjeli. Da se vozim i da ga prodam da kupim drugi. Tako, još novi, još bolji. Da.
Ideš pa se vratiš i tako uvijek. I da pečem kobasice na I, planinu. I Bog da te čuva ljudi. Da, bome, da bome. Gotova ti slonina, mi ćemo. Nemoj njega da mešaš. Aj, Živjele. Domaćin Vlada i njegovi naslednici. Aj ti pored njih. Živjeli, nebo. Živjeli, brate moj. A gledaj, pa šta je gledaš? Pa priđi im. Da. Jedino ti si šmeker ovako. Sine, od ovih Andrejči, jedino ti si šmeker. Pa ima muda. Da, a ovi ostali kurac moj, oni su gologuzija kurac. Ne znam sve ko je veći švalek, da li ti ili Ljubiša? Jao. Ljubiša? Ali on ga A čekaj, a Zoran? I Zoran digo i Marina Rukilija. Šta ti kažeš, nebo? Ma niste burazili, ja kažem da je lepo ime. Evo, dobro. Dobro burazili. A kad nije bilo dobro, jebe mu živo da mu... Kako god ti pravio, bilo super. A ja uvek to pravim iz srca, brate. To. Ja pare za kafanu nemam, Ovo je lepo. ali ovo je lepše. Malo će se mučimo, malo ovako, malo onako. Nema mučenja, ovo je lepo, da se družiš s ljudima. Da. Sad kad se bučnemo u bazen, evo ga Dejan, tu je on došao. Izgleda došao moj brat da me ispošte, jel vidiš? Svaka Pa čast. šta ti misliš, ja nemam Da familiju. kupi auto je bebni. Sad će da ga ubedimo. Pa daj mu razeru na leasing nešto za brate. Sad će da ga ubedimo. Petica, neka Čekaj, pogledaj, devet. nemoj direktno, mora da ideš malo okolo. Nemoj direktno da ga napadaš. Jer on će se uplaši i će pobegne posle. Razumeš? Gdje si bre burazer? Pa daj mu da ima do Balkana da ide. Tako je burazer. A? Pa ne bre, pun je Kako će da izgleda garalo sad? No štilj kad ti budeš peko. Ima sve crno meso. Stvarno bre, ja ne znam. Sve crno meso. Pa on ako nešto zna da radi, to je da pečerom štili. Bravo za Dena. A ne ko neba, vidi neba pogoreo kobasice sve. Jebote Ljubiša, tvoj drug, tvoja familija. Vi moj deki spavao do sad čovjek. A on čovjek radi, on ima kući, razumeš, obaveze sa ženom. Ko? Pa Dejan, Aj, ma dobro. on ima čovjek s njegove rituale, on nije kao ti i ja. Da. Šta mi kurac se svađamo s ove naše, on mora čovjek, jevi ga, me razumeš? Tako je ljubite, bro, neka. Pa to. Nek uživa još dok je mlad. Da, bome. Još jedno 10 godine, 15. A još jedno, 2-3 sina da napravi i dosta mu je. A, Za koga ono ukirhalo, ne? tako je. Merži, dek se ne. Numaj puj, ja. Po potrebi, ja. A da ne. Burazeru, ja digni Nemoj da digneš. digom. Nemoj da digneš, nema potrebe da se digne, to se ne digne. To zna se vreme koliko treba, na svakih sat i po 2 podigneš, doliješ vodu i to je to. Znači ništa ne. Da ti sumnjaš da ja to ne znam. Ne bre, nisam bre burazeru. Šta nisi? On nije bre, ne bilo burazeru. Gdje je voda burazeru? Kulta pa vrni. Daj ovdje stavi. Mogu za čim punje gađu. Mnogo. Samo za čišima i nadje. Nema veze. Ti kreštiš i Še? Nu, Jerđik. Nu, to tvoj vidiš. Oj. Ovo gori, plamen i to greje vodu i meso ti stoji vruće. Bravo. To se zove diš.
Svaka čast. Da razumeš i ti da znaš Pa da ne nisam budeš bio u glup školu, bre, jebote. nisam bio u školu. A to se ne uči u škole. Nego gde? To kad ideš, kad se družiš sa pravim ljudima, to naučiš. Dobro, dobro. Ideš malo po kafane, švedski stolovi, To. restorani, a ne ideš samo u Balkan Bet. Pa dobro, bre. Kako možda naučiš ako samo ideš tamo? Pa Dejan, kaži Dejanu, buraziru. Pa pusti njega, on dok je sa mnom se druže, on je učio nešto od mene. Sad tu ja je što. Problem je što ti ne možeš od njega ništa da naučiš, a on nema od koga da nauči, razumeš? Naučimo roštilje to da pravi. Da, dobro, dobar si, ej. Sine, znači dao si mu ga, Da. Pa karvu nisam dao. pa šta te boli pusipaj? Dobar, Ep. to ne bojiša. Sine, jel ide muzika? Merši, jel ide deki? Jel ide, brate? Od kad nismo ovako se družili? Otuđio si se, bate, u zadnje vrijeme mnogo od mene. Nije to tebe. Mnogo si se, brate, od... Od svakog. Da nisam bio sinoć, sad bi skakao. Pa čekaj, ali što? Da nisam Ne bio viš sinoć. kako on? Sad bi skočio ću. Skočio bi se, sećate kad smo išli na more, kad smo išli tamo, vamo? Hoće da ti vadim bazu podataka. Slike, da? Slike, a? Ima bi, a? To. Samo ga tako peć. Gdje ti Đura, be? Đura? Koji Đura? Nije, a? Gdje su tvoja braća? Pa gdje su braća, bre? Pa evo su, pa su tu. Pa čekaj, šta ste vi? Pa mi smo braća. Nemoj to! Ali jutro biće na njega. Pa ne, on hoće da mu da gaz, znam ja što on hoće. Ne bre, ljubite brate. Znam ja šta ti hoćeš. Ne diraj ga, gdje žuriš? Petre, ovo ti je neba. Nebojša. On ti je kralj podzemlja što se tiče kocke i ruleta i knjiga i slot mašina i aparata i igara na sreću i tombole i svih tih... Što se tiče kladionice. Svega što se tiče kladionice generalno i igara na sreću. On ti je kralj podzemlja. A jeli buraziru? A za posao ne pričaš? A za posao Ne radim. jest. On isto mnogo jako radi. Šta ti kažeš, Dene? Da, nisam čuo, bre, tražim neke brojeve, sa Vladom radim biznis. Radite biznis, pa da, ti si čovjek biznismen, sad si ušao u gradnju, jebi ga. A moj street počeo da laže mnogo, a? Zdrave. Pa što laže toliko, jebe? Kaže, ne mogu da idem na pečenje, kaže, Marina nešto. A od kad se uvatija sa Mikija, sa A on Okci? ide sa Mikijom i... I sa koga? Ma ne znam. Sa Zlatana sa ekipom, a? Jo! Pa bezobrazan, pusti ga. Kaže, nebo, pa nemaš ti danas s kim ni kafu da popiješ. Tako je, ljubite. Jel tako? Nema. Jel tako? Sve se svodi na Interes. na prevare neke, na... P. Da. Mnogo P. Ali zato ti i ja, nebo, viš bata tvoj se setio da čekaj, zove mog nebu. E, ja sam mali, pa zato I jutro sam i njega i tebe zvao i ti kaj da li ću da dođem, da li neću. A da vas nisam zvao, Ali ja sam ispoštovao. a ne, ti nisi ispoštovao. Jer sam prvo tebe zvao i ti si rekao imaš posao, će da vidiš, će da ovo, će da ono. Ja to ne volim, ja samo kajem, dolazim, eto me. Nisi... Nisi za... Ne, mora ti kajem, nisi ispravan. Pa dobro i naš, što ti dereš od ujutru na njega? Ne daj ovo, nemoj ovako. Iako je mlađi. Nije nego moj brat, vidi, ja odem da pazarim, uzmi gajbu pivu, šta će ti gajbu pivu? Uzmi hleb, šta će ti hleb? Uzmi, šta će ti ovo? Ma uzmi bre kad ti kažem ja. Aj, živeli. Imam ja vodu. Živeli drugi. Živeli. E viš Dena, ipak je dobro što si došao. A ne da sediš sad dađe pred kladionicu, da se svađate. Sad on me ovako gleda da idem. A vidio te, pa zvao sam i njega, nisam ja krošan kon. A zvao sam ga, pa nisam ja krošan kon, bre, ja sam za njega gospodin. A onda te zove da dođeš kod njega na vodu, nema šanse. Nema to svuda, sine. Pa bre, šta je zajebao? Ja vidim ko je. On je bune ovdje. Neka, on ga radi. A on ga pakuje, pričaj srpski, nemoj da mora da prevodim. Svaka čast, Dejane.
Neće da menjamo burazir. On je... Zanimljivo ovo, bre, čalo, šta je ovo? On čovjek radi, jevi. Ovo ti se krčka, vidi. To je juneći pauflek i budka svinska. Vidjet ćeš sad još malo. Jeli, pa šta ti kažeš, bre, sine? Pa bre, vi ono veče, vi se veselite u najveće, vama peva muzika. A mafija radi. Čekaj, nemoj da se uzbuđuješ puno, čekaj, nemoj da mi se uzbuđujete ponovo. Nemoj da mi mora... Nije, nego mora da ideš poslije, znaš da nam nabaviš nešto. Znam. Ima ko čike za sve. Uveće nam, on će nas časti jednu flašu. Ajmo mi ovdje, ovi naši što smo, nemoj se mešamo sa ciganima dole, nema smisla. Trebali smo možda onaj catering da uzmemo, šta misliš? Ovo je lepše. Druženje, ovo je meni top. Malo se mučimo, ali jebi. Ma, zaboravit ću mi na catering kad se sač otvori. Da. Da, ovo ne Si može. gledao unutra? Vidio sam nešto, vidio sam. Sad će da vidim. Nema cateringa ovog. Da, to nema u cateringu, gdje ti da. možda nađeš catering? Ne, onaj štil, ne. Ide lagano. Jel ide, deki? To, brate moj, odlično. Ful si ga ispekao, ful. Ful ga pečeš, nego ovdje će da fali mesa malo, jel? Ti ne mogu ideš još po mesu. A, ne, ba, ha? Što jedno 5-6 kila, 10. Idem, da imam na Novom Beogradu. Mesara. Samo kod Balkan Bet. Mi mu nismo interesantni za... Mi mu više nismo interesantni, da. On je ušao u ekipu sa drugim ljudima i mi smo za njega sad šta? Će da zovem kad bude pivara, nećemo vidjeti. Nemo kurac. Onda ćemo nas dvoje kurac. I Vlada, a njega kurac. Ne, Ljubiša, bolje Ljubiša. S Ljubišom lakše izađeš na kraj. Ljubišo bar te ne laže kon. Ljubišo ti kaže, dolazim za 10-15 minuta, njega nema 18 sati. On te zove posle 9 dana. A bole ga kurac. Deo! Ma ja imam vrat, ja i vrat toga. Ja vrat toga, reski. To je full. Gimbal onaj. Gimbal, aha. Evo ga. Jel ide, Dejane? Jel ide, brate? Pa dobro. Sve ima, samo gostiju nema. Sve ima, samo ono što ti treba, nebo jebote. Koji ti je jebote, šta si se? Hajde dođe vam ti dam bata nešto. A dođe vam bre da ti dam nešto. Dođe vam ti dam 1000 evra. Da se iseliš iz Vinogradske, da se ne družiš sa Dejana više. Jebote. Ne možeš ti bez ovog Bekijevog, nema šanse. Ti si navikao s njim. Ja će mi kupi golfa na leasing. Pa kad ti nije uzeo do sad, neće ni sad. Meni jedva uzeo motor na leasing. Boli ga kuj. Hoće bre, on je naš brat. A on mi rekao, hoćeš novi ili hoćeš polovan. Pa bolje A ako ti nećeš novi, ja ću, ja hoću novi. Boli ga kuj. Moj kuj. Uliče ljudima baca bombe. Zratan, a? Pa ne bi došao on, gdje bi on došao bi on, a? Pa ne znam gdje da donese neke bombe, ne oskupava. Mu dao? Ajde, čeo. Vini što te muče, bata. Opušten. Sad će mi uzme Slavišin će mi uzme dam viski, bogu me kudim. A poslije ti si na redu i ti da mi uzmeš viski. Bez poklona se u gosti ne dolazim. Tako je. Tako? Tako je. Ja ti kupili... Šta kaj je nebo? Ajde, Kako ne umeš da objasniš ljudima gdje treba da dođu? Pa jesam rekao preko... Znači, prođe nadvožnjak, prođe. Pa on je čovjek malo nepismen, ti si malo, nisi elokventan,
Znači, Idem ja, to kad idem se ja. sastavi, Idem to ja je po njega, ej. ubitačna kombinacija. Idem ja po njega, ljubite, brate. Pa što odmah to nisi rekao, nego kad daješ meni ja da s njim se raspravljam? Ej, evo te, a si smotan. Ej, evo te, ljubišo, tvoj prijatelj, tvoja familija. Moj brat, bre. Da jebote on. Ti ne možeš bez njega. Pa kad ti daje najbolju cenu za štanc. On ti dadne najbolju cenu za štanc, jebi ga. On ti daje najbolju cenu i ti posle šta? Šta me briga, bre? Ti zegaga. Ili ima kod tebe panje? Ima. Bre, koliko ti ima? 500, 600? Nema moć. Nema samo... Nego kod nene. On kod nene čuva špage, jebo. Kod nene kad bi dao sve panje. Kao ja što sam dao kod moje žene. Ček, ne. Ti da si dao kod nene sve panje. Ti bi bio dobar, nek ti si sve sjebao u Balkan. To je malo. Malo. Evo ga moj gođak, vidiš da došao moj gođak da me ispoštuje. Vidiš da došao. A šta ti misliš? Pa koliko familije imam ja, bre? Pa koliko familije imam ja, bre? To je rekao moj kum, moj prikašen da neće da dođe moj... Zdravo prikašen. Si dobar? Odlično. Evo dođe vamo da vidiš nešto. Kako ti misliš, da li ovo nešto, da li ovo vredi nešto ili... Ovo je prva liga. Sad će da vidiš. Svaka čast, ne sumnjam u tvoje kvalitete. Ne sumnjaš u mene, prikažem. Ajde izvoli, sedi. Hvala. Šta kaže Nebojš? Neba, kaže i njemu će da uzmeš golfa, dvojku na leasing. On može 2 kila roštilja da jede. Može, kad se nasikira zbog Balkan beta. Sad će da ide. Ne, možda ide. Uzao sam mu sve pare ja. Kod mene su pare sve. Znaš ti? Gdje ti je street? Koji? Pa Zoran, tvoj Zoran. Vruća? Da, gdje on? Nemam pojma, negdje po Beogradu. A gdje ti tatko, Čelavi, kad si ga I zvao? on je tu, po Beogradu, i njega sam zvao. Ajde, što ga nema. Otkud ja znam što oni ne dođu. Ajde, Jer ajde. ja mogu da utičem što oni dolaze ili ne dolaze. Zovi ih još jedan put. Ja sam ih jednom zvao. A oni ako imaju volju, oni će da dolete, jel tako prikašene? A gdje je motor? Eno ga U u garažu. firmu. Ma kakva garaža u firmu, vozi se to, nema. To je Isti motor, isto sve. sve isto, sve. Samo što je ovaj nov. Samo što 0 km ima. Ja. Ali onaj je dobar, da znaš. Onaj što sam prodao Dejanu i on je isto dobar. Taj ide 100.000 km bez problema. A koliko sad ima? Ima 50. 52.000. Znači još 50 može da se vozi. Može i 150, sve zavisi kako se održava. On možda rikne i sutra. Da. Jel Ma tako da, ti da kažem? mu radi. Ali ja ću mu dam garanciju da će da traje još, da će da ide. Ma što bi mu dao garanciju u Rezi Niša? Oči gledali, oči plakali. A čekaj, on ga prevari, vodio ga na kupus u Mrkševce, ovaj ga prevario. Nije nikakav. Ma jo, bre. Prikašene, ti se bar razumeš u hranu. Kakav je bio taj Pa kupus? ja sam bio u Mrčeviću tog dana, jeo sam. I? Loš. Živa kiselina. Da, kiselina, nema. Treba piješ 2 kg sode bikarbone. ne može. Ne može to da bude kao kad ti prikašene skuvaš Da. na onaj čup od 56 litara. Da, To ne može. ne može. Ali džabe to ljudima da pričaš, oni će ti se smejuće kažu mi ne znamo. Da, trebalo se da baca malo slaninicu u nogu. Da mu oduzme malo ono nevaljašno i da se malo spere u vodu. Da, on otvori poklopac da izlazi kiselina. Izgubi Ja vlagu. sam naručio i pola sam pojeo, pola nisam pomogao. Ma bolje i da nisi pojeo. Pa prošao sam tu kako... Sad će ti da probaš ovo pa će da mi kažeš. Dajte njegi. Prikašene! Ovdje vam. Prvo slove, dajte njih pod na njih. Daj da se gvijem. Kako ko želi.
Ne, ja sipam Dobro direktno. izgleda, ne mogu da kažem. Ovo kao u steko, jesi bio u steko nekad? Jesi bio u steko restoran? Tamo gde plaćaš 300 grama teletine 4.500 dinara. Podgrejane, podgrejane. Ne, u steku. U steko mi. A u steku? Pa bio si Evo za mog prikašina, pošto on je najstariji. Može i svinsko prikašine? Može svinsko? Od budke? Može ovako, čista kartina. To se bre istopilo sve, a što se kartine vas noće. Evo izvolite prikašina. se živi zdrav. Kad budeš pojeo, dođi pojeo. Dene, Stavi meni, ali nemoj malo, stavi mi... kartinu hoćeš Malo, doći. to. To malo, Masnije, a? to, Ovo ti je pravo. to mi stavi. I još malo krompira. Pira, čekaj. A svinsko može? Neću. Ne, pa mnogo mi je to. Nije. A nemoj ti meni sad da staviš tu. Ja ti kažem. Dobro. I ovo skini. I ni ovo neće. Dobro, aj pusti. Daj mu još krompir, hoćeš još? Neću. Da se zasiti. Daj mu. Rođeni kako. Rođeni sad, znam. Nebo, može, nebo. Sipaj za pekije, jačika pekija. Pa dobro bre, koliko ćeš da mu sipaš? Da mu ne sipam više. Dosta mu je bre, o. Sipaj bre nekjede. Izvoli. Ovaj dušak na naduvavanje rešava sve potrebe za prostorom za Pogledaj, spavanje. može i za tebe. A? Dolazi sa ručnom pumpom ili koristi električnu pumpu za još Ovo je za tebe, brate, da imaš snagu kad voziš kamion. Krompir mi još jedan mali. Jebote krompir. Evo ti krompir. Polako, ne diraj, polako, brate. Može ovo nebo. Ne to bre, beži bre. Nećeš? Mnogo je, bo. Ovo je pravo za Facebook. Da. Čekaj, repu malo stavi, porazi. Pravo, pravo. Čekaj, repu malo, porazi. Čekaj polako. Daj mi tu ručki. Dobro je više bre, stavi čaj. Njeme. To što nema da više to masno. I nemoj to veliko, mnogo mi je to, malo. Čekaj. Manji. Evo ti pola, pa pola. Pazi, možda ovaj... Dosta mi je, dosta. Sjebali smo se sa meni štinje. Ako štiljiva su bio. Vidimo. Zumirje ovdje. 0,5. Daj, Vlajko. Dajte malo svinjetine. Hoću. Čekaj samo da ti ja lepo. Nemoj, neću svinjetine. Malo masnije, eto tako, ništa više. Bojno. Daj. Svinsko. Neću svinsko, ne. Znaš da ja ne svinsko. To ti je luk. Cepaj, daj krompir. Evo. Daj dalje, Mihajlo, pusti pivo. Jedi. Ili šta hoćeš, koju kartinu hoćeš? Šta je stavio? Čekaj, daću ti bata, evo ti. A daj mi Evo. šta stavio, teletinu, šta je stavio? Da, junetina i... Daj mi junetina, a daj mi krtinu. Hoće, čekaj. To mi treba. Tako, krompir, to.
To kad pojedeš i ovo. Daj mi. Evo ti i ovo, evo ti. Daj još. Dalje. Daj za prikašinu. Čekaj. Za koga ide ovaj tanjer? Daj za njega, za nas. Meni, Siniši. Nećeš masku Ima i nas prikašinu. gladni. Šta želiš, brate? Daj tebi prvo, pa ću ja sebi upliti. Daj sipamo, nije bitno. Koji tanjer? Ono je važno. Čekaj, luk jedi obavezno, luk. Luk je zdrav. I ovo jedi. Sve je to zdravo. O, najzdravije. I ovo malo masnije. Može, Jure, može. To Može. ti pojedeš sve, ja ću ti dam još. Može. Mičko, drži tanjir, će ti ispadne. Ja ću ovako. Evo to, ti ispadne. Neće. Vidi, udavio bi tu basenu. Ja idem redom, ja ne prebiram. Ispadne Rado Kotlić. Kad je ovako dobro, daj se. Evo ga. Stavi se i malo krompira. Evo. A ne volim ja toliko, nisam ja ljubitelj. Ali je vruće, brate, ispuskaj pa ruci. Gotovo. Dosta. Gdje si nešto ti stavimo? Mi tu, a? Mi ćemo tu, brate moj. Može. Mi smo uvek posljednja. Nema veze. Ne, pa ne nama vilješka. Ne boju, vredi nešto, brate. Bravo, Boris, bravo. Ovo je brk, ne. Reci je dobro. A brk je. Ti bar ideš po ti vašari nebo sa Behijem i ovim. Nema dalje. Nema. Šta ti kažeš, prikaži? To je prva liga, ne. A Dene, ti bar ideš po ovim restoranu. Bolje praviš nešto i od tebe. Bolje kuvam i od mog prikaša. Bolje. Nemoj da se ne uvrijedi. Bolje, pa evo i on kaže. Bolje kuvam od mog. Kaže i on, evo. A na mlađima sve to staje. Samo što ono stilja malo bolje pravi. Pa nismo još se takmičili. Ti bolje praviš onaj hajdučki, brat. Znaš? Jel vredi nešto to? Volite kući. Jel možda prođe to? Nemam komentara. Ali svinsko si uzeo, trebao si ono... Ne bre, teretinu i svinjetinu. Kad sam ga stavio u 2? 11. Pola 12, vatra gorla. 11, 12. 5 sati bo. Će se družimo opet ovako? Hoćemo, ajmo, to ime živeli. Ajde, živi. Moje je čas. Nazdravi bre, flašom. Živjeli. Znaš kad je vreme za